Evo, nalazimo se u Svetogorskoj ulici. Ovde menjamo vodovodne cevi, znači zamena vodovodne mreže. Ukupna dužina glavne mreže je 264 metara i još 200 metara imamo priključnih vodova. Vrednost svih ovih radova koje ćemo mi izvesti je nekako oko 2,5 miliona dinara. I posle toga naravno sledi uređenje ove ulici, desmetiranje, postavljanje ivičnjaka, tako da se nadam da će ova ulica dobiti jedan potpuno novi izgled. Što se tiče javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, nam je bitno ova zamena, jer smo ovdje imali dosta kvarova, stara je mreža, ovdje nije bio azbest, ali svejedno mreža je bila stara, plastika, sada stavljamo poliuretanske cevi i radimo našu tehnologiju koja se pokazala izuzetno dobra, to je zavarivanje, tako da se nadam da ovim, bar ovde u ovoj ulici rešavamo sve probleme, najmanje u naravnih 50 godina. Piroćanci jesu redovni platiše i sav novac koji je, u stvari se i ulaže u uređenje, odnosno u rekonstrukciju vodovodne mreže. Pa svaki put kad neko dođe na blagajnu ili svejedno plati vodu, treba da zna da jedan dobar deo tog novca, pored podmirenja nekih poslovnih potreba, kao što su gorivo, kao što je električna energija, odlazi na investicije. Svake godine vodovod ima preko 50 miliona dinara u investicijama, a jedna od tih investicija je ova ulica. Kao što ste rekli, Kraljevića Marka smo već uradili. Radi se Svetogorska. Posle ovoga imamo još nekoliko poslova u selima. 250 metara vodovodne mreže će biti zamenjeno za selo Trnjana, što je negde oko 150 metara od Sokak u selu Dilan. Selo Sopot, nekih 200 metara na ulazu sela ćemo zameniti vodovodnu mrežu. A umeđu vremenu ćemo pogledati još jednom ulicu u gradu koju ćemo zajedno s direkcijom, odnosno prethodno zamena vodovodne mreže, potim asfaltiranje. Znači, kao što vidite, do kraja godine će biti još mnogo, mnogo, mnogo poslova. Bitno je da svaki dinar koji naravno preskoči osim osnovnog održavanja se ulaže, ide u investicije i time se nadamo obezbeđujemo kvalitetno i uredno vodosnabdevanje svim našim građanima, kako u gradu, tako i u selu. Koliko je vrednost ove investicije i kolika je dužina same mreže? To je rekao čovjek u prvom delu. Da, ponovit ću, znači, ukupna dužina glavne vodovodne mreže je 264 metara, još nekih 200 metara su priključni vodovi, a vrednost radova je 2,5 miliona dinara. Ono što takođe može da se primeti, to je da sa javnim preduzećem za uređenje usaglašavate. Znači, najpre se uradi promena vodovodne mreže, a onda i asfaltiranje. Kada može da se očekuje asfaltiranje ove ulice? Koliko ja znam, projekat u toku je već završen i treba očekivati relativno brzo. Ja sad ne mogu da znam tačan raspored i datum kada će se krenuti, ali uglavnom smo gledali da ova ulica ne ostane dugo ruinirana, raskopana, nego da se što pre asfaltira. Naravno se znači veoma brzo i opet hoću da istaknem da imamo dobru saradnju, da smo uskladili sve te neke naše termine i opet moram da kažem da nije bilo od uvek tako, da smo imali tu malo i nesporazume i problema, ali napokon radimo onako kako treba. I još jedno pitanje, možda procentualno, koliko je azbestnih cevi na teritoriji grada Pirota ostalo, s obzirom da radite svake godine upravo na toj zameni, da li još mnogo ostalo? Sve relativno. Onaj ko ima u ulici azbest, za njega je to možda veliki problem, pa je to 100%. Ali ako posmatramo da je ukupna dužina mreže u gradu Pirotu negde oko 120 km, gde u selima još ova 23 sela gde mi gazdujemo još 80 km mreže, onda imamo relativno mali procenat. Procena je da imamo manje od 10 km u gradu, to je znači manje od 10-7-8% azbestne mreže. I naravno trudićemo se da u narednih par godina budemo među prvima u Srbiji koji neće imati azbest u našem sistemu. Ne treba naravno stvarati paniku oko toga, ali kažem, ako taj materijal nije poželjen za neke visoko razvijene zemlje i su ono te tako procenili, onda nije dobar ni za nas, pa ćemo se truditi da što pre budemo grad bez azbesta. Ovde je plastika, znači nije bio azbest, ali jednostavno izvođač radova je neka davno bila valjda neka Tigrova radna jedinica. Stavljen je loš materijal, ta plastika nije dobra, imali smo česte kvarove, što nije dobro ni za ove koji žive ovde, niti za nas gde moramo stalno da intervenišemo. Sada stavljamo polietilen, to su kvalitetne cevi, radi se zavarivanje tih cevi i kažem jednu novu tehnologiju koju primenjujemo gde je trebalo stvarno dugoročno da je to ima rešeno.